Это люльки, зачем мы запасли? Ага. Так, да. А что, что я живот? Знаешь, как сам кажет, тут есть партия за кивку. Да. Stavi tu gore. Što je smo mu uzeli? Koga? U kapi. Jebem ti kapi. Tako je. Ne. Ivane, znaš šta? Da, Ivane s nam. Šta je bilo, Ljube? Ne mogu kapi naći. Pa mali bacio negdje. Pa, dobro znam gdje. Kao se je tamo uglavnom ništa, tu nigdje ne vidim. Ti kapi. Ne mogu bliže. Ne, po se je tamo ništa. Ako bude bilo sve u redu. Čekaj da mi se cijelo uko istinu. Dobro. Dobro, Ljube, dobro. Okej. Dobar dan. Dobar dan. Šta misliš da ću proći s svima? Hoćeš. Hoćeš. Pa nije tak široko. Ha. Kako se ovo? Isto sad čekaj se me. Kako se ovo? Joj, ne znam da sam ba... Kaj se? A ništa sad, neću se više začet. Kaj bi? Ne znam da sam maramici uzela. Ma neću se vraćat više, sad nisam prolupala. Ma šim ćeš ga obrisat? A danas je već imao dosta veliku stolicu, valjda neće. Da. I onda šim ćeš ga obrisat?
I jak se sere, hajde objasni. Pomozi. Maramice imam. Ha? Obične, papirnate. Čekaj, ljube, polako. Polako. Polako, hodaj, polako ćemo ići. Tako, da. Eto, ljudi, idemo na plažu. Tako. Idemo se kupat, hvala nam, dragi Bog. Da je dozvolu kad idemo okolo. To je to. Kaj si mi ti danas nešto, nisi baš. Nešto si mi. No ništa. Zada mi opet to uho, to upala uha, mislim da je rezultat pada imunitet. Ne spavano se, ne jela kako treba i svega. A ne znam šta je s mamom. Ne znam, gle, ne znam. Ne. Svi trube, zdravo, dobro djete. Ha, dobro, zdravo i dobro djete, da. Ne znam, ne, zdravo nije. Zdravo, ne znam. Ne znam šta bi više rekli. Voljela bi kad bi to bilo točno, ali po ovom se on ponaša. On se ponaša kao ona curica u autobusu. Da. 4 godine. Da. Ali. Ja mislim da su oni, neću reći, ali ja mislim da su oni nama Pavčića podvalili. Ne znam, može biti svačito. Ali se taj Pavčić dobro razvija. Pa i ona curica se dobro razvija. Da, ne, po očima vidiš da ono nekako gleda u križ. Znaš? Ona, njoj zjenice gledaju u križ. A malom ne, mali gleda onako ravnopravno, ali ona baš gleda u križ. Znaš, ona baš gleda u križ. Ja nisam htio pitat onu baku njenu, a ona meni gleda kada je slijep. Znaš. Slabovidna je, pa nosi naočale. Da. A opet kad gledaš, ona je vidjela sve, ona je htjela i Ivanovo mjesto. Ona je htjela, čekaj kaj je bila, pa je htjela, čekaj ne znam šta, više ne sjećam se. Htjela Ivana maziti 3 puta. Da. Znači opet nije slijepa. Pa ne, nije slijepa. Nije. Ali kužiš, ja ne znam, u nekim stvarima to je, ne znam. Ali u nekim epizodama se Ivan tako ponosi. Da. Ne stalno, ali u nekim epizodama da. Ja kad sam nju vidio kako se ona ponaša ko Ivan, ajde ima tu pa ćemo se nekako provući. Ja kad sam vidio ovaj kako se, da se ko Ivan ponaša, ja ono, neću opet mi reći ni da je Ivan pal Palčić niti ništa, ali on... Ne znam zašto da imam takav osjećaj da se čestiš. Da. A čuj, možda Ivan, sa Ivanom je sve okej, kužiš. Možda ona, ako gledaš te dijelove, možda je on i okej. Ne mora biti da je nešto, ali ja
puna, jel se neće dogoditi? Ili nešto, ali opet kad gledam ne znam. Ne znam. Ne, on kad nešto zatrubi, ako da. Nije po njegovom, on će se gotovo razbiti. Gotovo da, da. I sebe ozlijediti i se razbiti. A ne možeš tako. Isto ko jedan dan na terasu, ti mu daš onu teglicu, prvo lijepa je ona teglica, stvarno. Kogod ima, ima ukusa u to. I sad šta, molim te lijepo, on je razbio teglicu. Sad idem misli da je uz nekakve krigle koje su, ne znam, njima to jako vrijedno. Dobro, to ne bi oni stavljali. Ali kužiš, oni to uređuju i onda dođe jedan Ivan i onda to on to sve kužiš. Ne znam, o nekim stvarima ja dobro sve morao pipat, ali opet ne mora, ne znam. Pa da je par eura koštalo i par kuna u ono vrijeme kad je kupljena, opet, opet je vrijedna. Pa je. Mislim, vrijedna. Nema ono novčanu vrijednost, ali ima. Znam, da. Sentimentalnu, ok. E. To je imala kad je otvorila apartmane. Ako je to bilo prvo što je kupila za... To ti ipak ima neku vrijednost, znaš? Da, da. Nije to baš ono... Šala mala. Da. Ali ga je zagrijala sad. Je, sad je. I sad treba nekako bježati u more, kako god znaš i on biš. Ne znam, Ivane, ja ne mi kreme za malo ga nismo punjeli. Jesmo, u torbi su. Tako da... Da, za mazanje su u torbi kreme. Pa ne nosim rukav bez veze. Pa dobro, ne znam ja kaj ti imaš u ruksaku. Nisam ja policajac da vidim. Pa ne, pa no, ne nosim bez veze ruksak. A okej, okay, dobro. Tako da... Ne znam. Ne spala cijelu noć. M te uko, zajebava, M te zajebava. Budi se svaki par sati mali. Da. Ne baš svaki par sati, ali kad se budi, budi se sa vrištanjem. Da. Što nije normalno. Nije, da. Ne znam, ne znam. Da sliši, ti nije mogla puno pomoći, ona je na poslu i nema vremena razgovarati. A ne može, treba niš pomoć, ona će ti sve bacit na pedijatricu. A pedijatrica je tako da on... Šta je to? Ja kažem, mi moramo hitno otići privatno. Kužiš, sve kaj god veliš njoj... I pregledat ga i nek se na, u priva, u, kod privatnika otkrije nešto. Ja ti kažem, to da kažeš pedijatrici. Ja, pa šta to mama i tata pričaju? Pa dijete je. Ne, mi moramo kod privatnika otići. Ja ju već vidim. Danas je već 27. A on, mi smo već tu 3 dana. A on svako večernje prestaje istu scenu raditi. To dobro, ne može biti. Danas, danas je bilo kraće. Ali ja sam rekao i staro, ja ću kad zadnji neko ode, oprat boci i palit aparat i ne bi grije na kudu. I gotovo. I onda samo ti dodat prah i gotovo. Jer ovo kaj on radi, to je ne znam što bi čovjek rekao. Znaš. Ali danas ne znam zašto je divlja prije nekaj smo krenuli na... A on će se nositi, eto ti šta smo napravili. Lepa, mi smo napravili od njega debila. Eto šta smo napravili. I to je zajedno. Svi su ga pomalo nasakali. I onda je najbolje da tako dok je prvo, dok se prvi put dok sam ga stavila u kolice, dok se počeo izvijati, trebala sam ga uzeti u naručni nos. Ali trebalo se ga, od malena ga se trebalo, od dva mjeseca ga se trebalo prisiliti na kolice. A ne sad plaći.
eto nosim ja. Da. Što ti plać, nosim ja. Što kaže moja mama, da li, pa uzmite ga pa ga ljuljajte. Pa da, pa uzeću. Najbolja je bila Matijina baka. U Kinderbet i gotovo. Da, svi su rekli. Matijina baka je tvoja unuka od gotova. Pa valjda žena ti zna šta priča. Ma. Najbolja je bila Matijina baka. I ona je tamo na kiosku. Ne nosit ga. Da. Ne nosit ga. Ali stavit ga u Kinderbet i pustiti da spava. Da. I pustiti da spava. I ne nosite ga na rukama kad plače. Dignite ga, umirite ga, to. To ne možete izbjeći, to je normalno, ali nemojte ga naučiti na ruke. Da. I gotovo. I to je tako trebalo biti. Trebali smo slušati sve stare škole što se govorili. A ne, ali moderno, to. Pa to trebate ovako, pa toga nećete razmaziti jer nećete razmaziti. Pa ja sam na svojoj koži osjetila što znači razmaziti dijete. Pa to ovako, pa ne ovako, pa svi. A onda smo još živjeli u onom... Kad nije bilo toliko ovih grozno, centar za socijalnu skrb nije ništa. Pa centar za socijalnu skrb se to ne i nam, i vata na to. Pa pisma koja njima, se sjećam, koja se sjećam nije se na to hvala. Da, ali centar ti radi na tom, oni vole parnice među parovima, među mladim roditeljima. I onda oni počnu srati, oj, znate, pa dijete kod mame nije dobro, moramo ga... Da, tati, tata ima, ima puno skrbništvo ili ne znam, moramo ga uzeti od tate pa moramo mami dati skrbništvo, ono, znači, oni se svi prave pametni. Meni da dođe centar... Onda rade, joj pa ne može dijete sa malim cenzusom mame da, da, da. Živjeti, jer da, da. Kako su neka žena, pa ćemo... 14 djeca odgajala. Pa ćemo uzeti dijete, pa ćemo ovo, ajde. Ja znam kako je centar donesao zaključno moje frendice su uzeli djete, sad ne znam, nisam se dugo čuo. Pa su uzeli, pa su dali njezinom mužu. Pa su dali njezinom mužu, zato jer on, ona je postanarka, on ima kuću. Pa ovo, a ćeš ti na to gledat, onda dobro. Ista stvar, dobro, na jednu ruku, ma je, to je dobro, ali on... Na jednu ruku i je dobro, jer ti nikad ne znaš kad, ti, kad će ti gazda dat nogom vrići. Je, je ljubav, ali onda tako treba i sa Romima dogovoriti. Čekaj, oni su svi dobili gradske stanove. Bandić je njima svima dijelio kapom i šakom. Ti da vidiš u Jelkovcu šta se zbiva, ti bi rekla, pa to nije, to je, to je, to je, to je... To je rigorozno. Svi u Jelkovcu, svi Romi su u Jelkovcu. Svi su dobili stanove. Svi je, svi je redni. Mislim, nemamo... Ja nemam niš protiv nikog ničega. Nemam nija, ali čekaj. Protiv nikog ništa nemamo, samo govorimo. Ali najbitniji mi je centar. Kad on dođe, mi osobu s invaliditetom moramo uklopiti u društvo. Mi moramo, mi ih moramo uključiti u zajednicu. Mi moramo ovo. Danas, sutra, šta moraš ti? Šta ste vi za osobu s invaliditetom napravili? Šta? Vi niste uriješili ni zakon ovo koja ujna što vas maltretira, pa da joj neko dođe iz institucije, oprostite gospođe, oni su mladi par, vi živite svoj život, vi živite, oni nek žive svoj život. Pogledajte šta imate zajedničko. Da li se to dao razdvojiti? Da se. Izvolite, to je financije. Ako vas pozovu na kavu, vi imate mogućnost prihvatiti i otpiti. I zdravo, i zdravo doviđenje. Mi ne, nemamo toga. Znači, ona nas može zlostavljati, mi nju ne smije. Ona je ugrožena. Šta si ti ugrožena? Šta si ti molim te ugrožena? Ja umjesto tebe plaćam kredit, a ti si prijavljena na toj adresi. Oprosti. Oprosti. Ja moram... Kako je ona rekla? Ona je, kaže, to su krediti tvoje, kaže, super, jesu. I sad ti nemaš zakon po kojem bi se to... Aha, postoje dva suvlasnice, pola pola, gotovo. Nema to veze jer si došla 2020. jer si došla 2021. Došla si u nekretninu koja ima dugo. Gotovo. Pa nek se neko zapita.
Pa nek se neko zapita zašto je to tako. Samo što našoj državi to paše. Da mi imamo odvjetnike, da mi idemo na sud, da sud traje 15 godina, 20, i da lijepo danas, sutra, ja, znate šta, ajde da mi to razriješimo, ne treba mi ništa, jer ti lijepo odjebiš sud, i da lijepo platiš sudske troškove i odvjetnika, i to ti je to. To oni jedno čekaju. To je u njima u interesu. Nije u njima u interesu da ti budeš sretna, aha, sad je to presuđeno u tvoju korist. Sud bi trebao biti racionalan za sve. Aha, došlo je od toga, toga, idem uzeti suca i to raščistiti i zatvoriti slučaj. Ne, da njima stoje slučajevi po 10-20 godina u lazici. Samo šta? To je pravedna država. I onda kaže, mladi bježe vam. Mladi bježe, naravno. Naravno, jer mladi se u drugoj državi mogu adaptirati. Ti se tu ne možeš adaptirati. Ti se tu ne možeš adaptirati. Ako si ti u kući ili u objektu gdje se ne nalaziš, gdje si sretna i zadovoljna, onda draga moja, zaboravi to. Znaš, to su činjenice. Tako da neke stvari, znaš, i onda se mi letimo na Ivana, na ovu, na ovu. Onda izađem iz jednog konkursa pa uđemo u drugi. Ne znam. Ne znam zašto. Znam ja šta je. Ivan, izgleda da smo mi, iako smo otišli, još uvijek malo napeti. I to Ivan osjeti i zato je tako nemiran. Ma ne mora se Ivan bojati, ja ti kažem. Ivan će sve kad se mi vratimo, mora biti sasvim drugačije. Nazvat će se odvjetnika, idemo. Ja vas lijepo molim. Ja sam došao s godišnjeg struja, mora se ići. To, pomozite. Idem, nema više. Ja vas lijepo molim, pomozite. Idemo. Idemo, ako treba tužit, tužit ćemo. Gotovo. I da vidiš kad mi krenemo to. Pozvat će se čovjek za plin, dignut će se plin. I lijepo će se uz račune koje smo mi plaćali, kad ona nešto bude, treba ovo. Hop, evo računa. A na računu ti ću 500 eura. Dum. Gotovo. Ne, sad to završavamo temu. Zna se što će se raditi. Onda niš čekaj, onda ću ti sad tu hlad, ajde, pa ga probaj nekako trpati. Tako ti je to, tak da ono.
Ne znam kaj da ti kažem. Ne, ja kažem, nećemo na moru o tome, ali kažem. To sam rekao i više puta, tako da ono... Ne da ja sad o tome pričam, ali... Znam se neke stvari, neke uvjeti sam mogu. To je bilo negdje. Spalo sad. Evo ti vam da ovo. Ne znam kada ti kaže. Mhm. Meni je žao što mi moramo s čakom video, ali kažem ti, znaš. Ide hak. Da. Tako, tako, eto. Znaš, da je. Da, samo što će još tim za prdanje stano jednim te istam. Ne, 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 godine. Neću ja prdati. Neću ja ništa, to sam prije život i cijel. To sam svakom... Aha, ali pogledaj koliko prehradnika imam. A znam, a kada je ne radim. To su životni problemi. Svaki se to priče. To priče. Svaki. Ja sam bio sa mamom kod odvjetnice, gdje je Sveta tužila bracu. Isto su dobili su nekakvu veliku imanje. I prošla imovinska rasprava i molim te lijepo, brat je pokupio i njeno i svoje. I on nedodavno ulazi unutra, a po ugovoru i po tom nasljeđivanju su pola pola. Znači njihovi roditelji su pisali da ona nasljeđuje po mami, a on po otaci, znači pola pola. I to je sve bilo pet i sad se brate natim i ne dao njoj ni preći. A kuća je navodna za kraj, to bilo prije 20 godina, 10 godina. Znači kuća ima dva ulaza. Praktički ih ograda dijeli. Kao recimo ono što Šenovka hoće napravi. Znači, tako. Tako i on imaju. Ja sam joj da znati ne puštaju noge. Tako da, to te pretmaratnici, ja ću isključiti komentare i gotovo. Nekome ćemo vala dojaditi, pa će ići pomoć. Znači. Relakša odvjetnik više, za to nema zakona, za to nema zakona. Ali ima zakona da joj ti nanosiš bol i da je to zlostavljanje u obitelji ako ti njoj isključiš struju, za to ima zakon. I to ću ja otići u policiju i reći ću. Bila je policija tada i frajer nam je rekao da je to i to zlostavljanje. A da li je zlostavljanje to i to kad suvlasnica, vlasnici neće plaćati kućne režije, a ide se na pola pola da se ne razriješi. Izvolite mi to. Ako ne, onda niste policija, onda te ne znam šta. Onda ne znate zakon. Onda hrvatska policija zakon ne zna. Najlakše idemo u korist onom koja ovaj, kako oni to kažu, koja je oštećena. Policija nije pitala ono, kad je bilo problema, šta se tu zbiva. Oni dolaze po dojavu. Isto kao i centar, on dolazi na kućnu adresu po dojavu. To je najlakše. A niko nije... Ja mislim da je to bilo taj čak prijavljeno. Ja mislim da su oni taj čak bili na ovome... na terenu i da sam samo došli. Ma da. Samo ja sam se zezno, prosto mi ne smije tući stan bez nama. Razgovarat ćemo s njom.
Izvolite upoznati, ja se nisam smršao. A ja Šenku, ja sad imam potez da ću danas ili sutra reći da ona mene maltretira i na mene policiju zvala. Mislim osoba sa invaliditetom. I to ću reći Damiru i njoj da će se to morat nekako riješiti. I reći ću da je za tebe rekao brisani prostor, sad ću ja nagaziti da je on brisani prostor. Da on ženi ne smije ništa pisati. Da on kukavica. I da ona nas maltretira, da nam mira muka. Znači u tom vlastitom stanu ona nas maltretira. No što je to, to su neke činjenice. To su neke činjenice. Meni je to žalostno, ali Bože. Jak je ono što je rekao, ti idi dalje. Papa idu. Nije on je papa, nije on ništa. Nije on je papa. Ajde. I ti nemaš po nekom zakonu da se ta struja razdvoji, da ona neće plaćati. Ona neće ovdje. Ono, otkud novca? Pa ti znaš kud ulaziš, žena Božja. Ja da nemam novaca, ne bi sina radio. Da je pravi zakon, ne. Jer zakon, ja bi rušila dosmrtni ugovor, gotovo. Ne, dosmrtni ugovor bi se treba rušiti. A to što odvjetnik neće, to bi trebalo nazvati onog javnog bilježnika koji je to radio. Inače, gospođa nije s njim u Puli i gospođa. Ne, nije. Ne znam po kojoj se osnovi radi da smo ti ugovor, ali ja mislim da bi trebala osoba koja dobila, koja je dobila nekretninu, do smrti osobe biti s njim. Da. Ili bar ta osoba da bude prisutna negdje u Zagrebu. Da. Ako već nije. Da. Mi smo promašili u vas. Jel jesmo? Jesmo. Pa ja tebe čekam da kažeš, skrećemo, a ti... Pa ja sam mislila da ti reći, upališ migavac i ulazimo. Dobro. Kaj sad? Dobro. Dobro. Šta ćemo za tu parkirati, gle? A, znaš koliko je to udaljeno od mora, pa tu ja ništa ne vidim. Iz mora ja ništa ne vidim, sorry. Dobro, ljudi, kistili smo na plaži.
stala među. Ivane! Ivane, bravo! Sad malo na drugu stranu. Ivane, pogledaj u kameru. Ivane, evo sad ćemo izvaditi. Evo naše prvih fotki. Malo. Da, malo po malo, ali. Ajde, Ivane, još 20 sekundi. Nje. Ovdje možeš ti podržati, gle. Kur nešto rukici i ovako se drži. Da, bravo. Bravo, Ivane, bravo. Bravo. Eto, ljudeki. Bili smo na plaži, nismo snimali, zato sutra snimamo. Sutra je na repertuaru i moja supruga. Da, ako uho iscuri do danas. Pa gledaj, malo ćeš si, nećeš moći glavu. No? I ko da imaš tetku iz Amerike. Bo. Ajde ovako, gore ti mali. Lijepo se ravno primi. Nemoj se nakriviti ko stariji deda u krčmi. Tako je. I da se lijepo ravno stane. Idemo tu odmah u Zogradu, Ljubo. Oho, ovaj će nas pobrat. Neću stati. No. Ajde. Ali me jaši do daske. Da, eto ljudeki, mi smo bili na plaži. Kako cupac je doći bilo, da. Bila je. Sada se evo koji znam rože, Njemac, ali naš čovjek u Alpe. Koji već godinama živi i radi u Njemačkoj. Da. Eto ljudeki, vidjeli ste kratak video, zapravo on će već večeras izaći. Tako da ćete vidjeti. Ivana, a sutra... Da, vratio si u moru opet. Sad si osjetio pravo more. Da, bar za noge, ako niš drugo. A sutra će supruga pokazat mama malo veći video, jer njezin suprug će snimat sa gimbalom. Službeno. I tako, malo će ga zabavlja da Ivana osjeti pravo more. Danas je bilo upoznavanje mora. E, danas je baš bilo pravo službeno upoznavanje mora. Da. Tako da. Ali baš da je s nogicama upoznaju sam na koži. Ono je, ono je danje bilo sa onim autićem, sa onim luftićem samo... No, ja onaj luftić nisam imao namjere kupiti. Ono je, ne znam. Ne da ja sad pljujem, ali to nije to. Ovo je ipak, zato ja sam odmah jel ovo. Jer kao prvo njemu se ne može niš desiti, znači njega od dola to pridržava. A druga stvar, može opet sa rukama matarati i možeš kada si... Da si išla s njima, duboko guraš ga ispred sebe i pridržavaš ga. Tako da... A što... A ono je, eto, bačeni euro. Tako da, ha! To... Nije, možda će mu biti, dok baš ne bude htio u vodu, može ovoga. Može, pa moramo... Ali makar mislim da će... Da će mu se voda baš omiliti. Ali ne mislim u lošem smislu, nego u dobrom. Pa dobro. Kad već u kadu voli ići i kupat se u kadi, onda zašto ne bi u moru? Pa naravno. To je ista stvar, samo što je slana voda. To ti kažem, ne. To je veća kada. Da. I prirodna kada. Da, istina. Tako da ovaj... I odmah ima i ljekovita svojstva ta voda. Pa to ti govorim, ja.
vidiš da Ivana ništa bilo. Malo te pomočila voda, većinom si ostao bude suho, više manje. Da. Da. Da, bude suhe ostao, dečko malo. Čekaj da provam jednu fotku. A te se valjda pene predviđene. Ove od za manje su predviđene valjda samo za ovaj, za ovakav kolut ove. A ono odmah probije voda unutra i ništa. Veći val. Pa može prska vodu unutra i... Da, može biti da nije to, da to nije srpelene za drito vodu, nego za ovo. Znaš, jer svi računaj čim imaš veće djete da će ići u nekakav šlaukić. Znaš, svi to da tako računaju. Makar mislim da su oni to osmislili za djecu od treće do... Pa dobro, da. Od druge do treće godine, kad već djeca mogu ili piriće imati u tom. Makar ne znam, da bi li se malo djeca. Zašto? Trebala bi nešto da vratit tu u ovaj uzvuk. Samo po jednu sječicu, da mu možemo na jednu kartu staviti. Pa dobro, idemo večera su vrati. Da, idemo vrati. Idemo vrati, idemo nešto brzo spremiti, istuširati se i njega nahraniti i zdravo. Dakle, koliko je ono... Mjesta ko potiš slobodno, onda se ti ja... Ono je kako se zove... Gris. Možeš po snimci vidjeti koliko sat je jeo. On treba izdržati jako dugo, jer ono je mlijeko i... Hoćemo tu zapenjat gore ili šta? Ma kako, ne mogu ti pomoć s kolicima. Aj njemu dođe malo duže, da hodamo. Ne znam da je malo težak u nošenju, ali... Ali to ti je bar sve ravno. Ali je baš ubijac, u pola. Da. Jako, da. Čudi mi da su oni, što su bili prošle godine zatvorili. Tu na čošku koja se roba prodavala. Pa čuj, pitanje je šta je bilo. Pitanje. Je to bilo crnjak možda? Ha, pitanje je zašto. Zašto je to pitanje? Ja mislim da ti šipci. Ma da. Oni rade inače, na crnjaka. Mislim, nemam protiv nikog ništa. Pa nemam ni ja. Ali, znaš, i zakon je malo tu. Jedni stvar. Neki ljudi radi i zarađuju, nemam ja ništa protiv toga. Ali, kužiš, ja ne volim. Ali to se ja mislim nešto pro... Neću reći protiv zakonika. Aha, ne mogu drugačije to nazvat. Nešto mutno odgrevalo. Da. Prošle godine su bili stalno otvoreni. Ne, znaš šta je to najgore? To je što oni svi rade protuzakonito. Znači ti ako trebaš, ako imaš nekakav prostor, nekakav, isto koji mi za kanal, što je bilo da moramo, da nije preuzela ova Švicarska i da oni na naše dobit ne plaćaju. Irska misliš? Irska, dobro. Odnosno Amerika. Kužiš. Amerika. Kužiš. Da oni ne plaćaju dobit to, mi bi to morali rješavati sa porezom. Da, mi bi se htjela malo i jajkija. Pa to ti govorim. Porezom to imamo mjesečno. To ti, pa to ti. Imamo 90 eura, do 90 eura mjesečno za sad. Pa to ti govorim. Odnosno do 100 eura mjesečno za sad. Jer ne možeš 90 prijavati, moraš biti, ja mislim, nekako okrila cifra mora da bi se moglo. A možda i možeš 80. 70 mislim, ali dobro, ja ne znam, hajde, a dobro, te... Ali mislim da to na našoj poreznoj upravi još uvijek nije, baš toliko poznato. Ma nije, pa ja kad sam ti bio
ono kad sam iz grada negdje poslao. Ja kažem za YouTube ono kak je to bilo. Šta ste vi? Influencer. Što ne, na porezne kad sam zvao. Pa kad sam tamo u pravnu službu bacili. Šta ste vi? Influencer. Šta vam to znači? YouTuber. Šta YouTuber? Šta vi radite? Ono, rekao, znate šta, ništa ne radim. Pa kaže, pa ovo, pa znate, pa svi oni moraju na svoju dobit plaćat ovo, ono, svim tim dum. I onda dok mi nije ova frendica rekla, da ih sad ne imenujemo, kaže, ne, samo ti gure, nek ono, ti dobiješ gotovu lovu i zdravo, nek oni plaćaju porez. Znaš. Tak da ono. A dobar mi je Ivan. Na početku vrišti, da hladna mu je voda, pa mu je šok malo bio. A i meni, da ti kažem, prvi tren bio šok. Ono, uđe mi u vodu. Meni je bila predivna. Hladno. E, pa kad ste vi bili u pličaku, da se ti smočila, pa da si njega smočila, ne bi bio toliko otac. Ne, pa ja sam njega malo po malo umakala u vodu, nisam ja njega naglo umočila. Uži. Da sam ga naglo umočila, djeti dobro, malo, ma ne bi, ali malo po malo ideš stepenicu po stepenicu, ljubi. Prvo sam u jednu nogicu umočila, onda sam, kad sam vidjela da je dobro, onda sam u drugu, kad sam vidjela da je malo sve. Čekaj, stavim malo. Tako da ono, kažem ti. Onda kad sam vidjela da je sve u redu, onda sam ga do kraja umočila. Da. Nisam ga išla naglo umakat, ali. Pa nema ništa, ali kažem ti. Ma sve je to okay. Bude se on polako navikao. Ma naravno. Ne treba, ja kažem, ne treba ništa, brah, ideš lagano u život, treba se lagano živit i gotovo. Da, Ivane, dobar ste bio. Da. 10 minuta ili koliko si bio, 5 minuta za prvo dobro. Da. Sasvim dobro, ti si godinu dana tek navrši, ti još nisi ni godinu dana navršio, a već si drugi put. I već si da, ove, drugi dan smo, treći dan smo tek, a već je bio dva puta u vodu. A dobro, bio je i prošla godina, bio je na vrstu. Da, to se ne sjeća. Da, to se ne sjeća, ali je tu bio, da, tu super iška. Nadam je, kišem ja. Da. Da. Sad te voda otvorila valjda nos. Da. Makar nisi ronio, ali ti si dosta blizu, tebi je glavica u tom šalfu dosta blizu vodi. Pa ti je dosta da samo miris vode udišeš, sol zapravo. Da. Evo i mene, sad ćemo daći doma, pa ćemo se igrati. Nemoj mi se, pašćeš mi. Pa ćemo se igrati, pa ćeš ti valjda papat ili šta već. Tata mora jest, mama mora jest. Malo ćemo sladoleda pojesti. Ivane, ovako, sad ćemo nešto dogovoriti. Dok te nosim ovako, ne, i dok smo u prometu, nema navlačenja tate za macu. Da. Jo, ne tata možemo svi završiti s budalkom. Je. To može biti kobno za sve. Smiri se. Tako je, ljubavi. Za sve su, za nas i za čovjeka koji vozi. Nemoj se, Ivane, igrati. Da. Nije ti to pametno. Ljubko, možeš usta stavljati, sve možeš, ali nemoj ovoga, tato za rukave, nemoj vući za ruku. Da. Mi smo sad na Jarunu, da tamo samo pješačka staza, ne prolaze auto, ne ništa, pa tamo možeš vući, koliko hoćeš, za rukave, tatu. Da. Ali tu ne možeš, tu smo na cesti. Mora se znati. Ili večer letimo šetnju dok idemo. Da, ljube,
slušam. Da smo tamo na onom dijelu, kako pored plaže prolazimo. Onda možeš, onda te može tata i nositi i sve skupa. Ali uvijek znaš da netko mora kolica gurati. Da. I da smo opet među ljudima, moramo paziti na druge ljude. Tako je. To je pješačka staza. Vi se penjite tu. A dobro, mogu bi se i ja popisti, ja ću otići. E, idem je. Ne znači koliko. Hodi gore na pješačku. Jer je nekako spadno. Da. Eto mi. A ja sam žedna ko pas. A dobro, imaš doma čovječe pečenca, koliko hoćeš. Tako da. Oho. Šta? Šta je bilo? Podrigo se. A dobro. Znači da nije gladan. Čim on tako podriguje, nije gladan. Dobro. Popio je ovdje dosta na plaži. Dobro. Dobit će on, da nisam rekao da neće dobiti jelo. Dobit će jelo, ali dobit će sad sir i bananu. Tako je. Pazi ovo. I opet ćemo onako vani jesti. Može, Ivane? Može. Tata će opet snimat da baki imamo šta izvijestit. Da baka ne misle da ti nismo hrani. Tako, danas je dragi ljudi po 6. Jeste. Danas je mislim Sveta Ana, ako se moram. Moram. Sad bliži još malo, pa nam se bliži kraj. Tako je vrijeme se okrenulo da se nisam nije okrenulo. Je, je. Pa ja ti kažem, mi kad odemo od Zagreba, to prođe u dva dana. Dva dana prođe keks. A mi kad smo u Zagrebu, ali dobro, i u Zagrebu su veliki problemi. Daleko to. Ja kažem, dobro je, tu mi je bilo naporno prvi dvije večeri, ali ja sad uživim. Ja sad uživim. Recimo, to bi onda bilo dušu dalje. Ja kažem, kad bi ja mogo sebi negdje kupit... Preko zime pusto i prazno, preko ljeta napučeno zbog turista. Što kaže meni, što se meni rekao, Bredo, ko je to meni priča? Da bi ja drugačije razmišljao kad bi bio stalo na moru. Da je meni sad fora kad odem na par dana pa se vratim. Ne znam, ja se neće tog ne sjećam. Ne bih, Boga mi ne. Ja da odem sad, ja kažem, eto, da nisu takve stvari bile po Zagrebu, kakve su bile, ja bih otišao kod djeda. Mir, tišina, ono, onaj, okej, da me probudi pjetao, krava, kokoš, prase, ne znam, ne, svinja, nebitno. To je okej, to je selo. Ali, kako se zove, kad tebi... Pa i neće i pas da te probudi, opet ništa. Pa je, ali kad gledaš da me probudi... I seloske su cilj drugačiji. Pa, naravno. Drugačiji odgojni, nego dobro. Jesi, ali su drugačiji ljudi. Pa imaju i susjeti neki naši pese, pa znaju kako odgoj, kako su pese, znaju red, disciplin. Pa znam da znaju. Ali ti ja sad kažem... Neki imaju i veće pese nego što je ovaj. Ne. Ovo ti zoveš Toronto. Toronto, da. On je nego Naruto. Ma, on je Naruto. On je... On je Kinez ili Japanac, ne znam. Pa i ona, ne. Zato je. I Shenan i Naruto. Ne, ona je... Oni su to uzeli iz... Valjda iz... Valjda iz Udomeli. I tak se nisam mu, ja mislim, oni dali ime. Jer su mu dali ti kod kojih je, ako su ga iz... To.
udomiteljstvo uzeli. Onda su oni tak dali ime, nisu... Ne znam šta bi čovjek... Ma dobro, nije me briga. Ma nije ni meni. Ja kažem, ja to baš uživam. Tako da... Ono... Eto kak si se danas imali lijepo na plaži presvuku. U pelenu malo si jesi radio probleme, ali dobro. Ali se većinu toga poslušao. Vidiš kako možeš biti dobar. Pa ako ti je lakše stajati, dok ti prihvaćam pelinu, onda se nasloni na stol ili na ormarić ili na nešto, možete tako tako držati, da ne padneš. I tako možemo promijeniti pelinu, svaki put. Bez problema. A ne da se zna kada se mijenja pelinu. Šta, hoćemo mi tu, mi zbjegu gore. A mogli bi, ajde sad. Da malo promijenimo, da stano ne... Pa ne, nego ono... Nema nikoga. Nego ovaj... E, ljudi, sad ćete vidjet, jer mene nećete vidjet, ali vidjet ćete nešto drugo. Suprugo! Jel možeš, ljube? Eto, ljudi. Vidi kak me ovaj mali kamenčić škaklja. A ti imaj? Ko to je kuva? Juhu. Sa pap, sa peršinom. Sa mrkvicom. Majke ti. Kaj je? Skoro sam pala. Polako. Da, da. Ajmo, ajmo. Evo nas na ravnici, ljubavi. Šta je vruće? Je. Toga je pak zateklo. A je. A ja še nosim malo vreću kompira. A da, a moraš. Da. I onda to nije, to je bio komplement. Jer kompir te hrani. Je li tako? Tako je. Kaj? Kompir te... To nije bilo uvreda, nego komplement, jer kompir hrani. Da. Osobu. Jeste, jeste. Jeste, jeste. Ti si mali kompirić. Je, je. Ja to ga... To bi morao biti kompirina. Da ima jedan kompir 9 kila. Eto, ljudi, mi se rastemo ovdje. Da. Pozdrav.